Naseljeno mesto Kaluđerovo je jedno od najmanjih sela u opštini Bela Crkva. Zahvaljujući odgovornoj politici lokalne samouprave opštine Bela Crkva, koja obuhvata ravnomerni razvoj malih lokalnih zajednica, renoviran je Dom kulture u selu, a ovih dana urađena je nova krovna konstrukcija na objektu mesne zajednice. Bez obzira što smo mali, mi smo veoma složni i zalagala sam se, pošto Kaluđerovo je dosta godina bilo zapostavljeno, htjela sam da malo aktiviram i selo, a i meštane i da ih obradujem. Dom kulture koji ovdje vidite, znači je rađen, jedan deo rekonstrukcije rađen u prethodnoj godini, jedan deo smo radili ove godine. Sad vidite da radimo rekonstrukciju krova mesne zajednice, znači da ćemo u narednoj godini imamo druge planove, znači radit ćemo fasadu, radit ćemo prilaz, nešto što je bilo zanemareno jako dugo. Znači, Kaluđerovo niko nije ni primećivao kao jedno naseljeno mesto. Bez obzira da li smo mali, ipak smo mi ovde na koraku do Evropske unije i ja mislim i neka moja procena da će jednog dana Kaluđerovo biti i proglašeno za etno selo. Ono što je takođe bitno jeste da naglasimo da ste osnovali jedno udruženje žena koje svakako ima dosta aktivnosti, ali ono što je nedostatak jesu prostorije, ali i to ćete rešiti. To smo rešili uz pomoć lokalne samouprave. Dozvolili su nam na korišćenje, pošto nemamo ovde u našem selu, jer kao i u drugim, mesnu kancelariju. Znači, mesna kancelarija postoji kao samo prazan objekat. Opština, lokalna samouprava dozvolila nam je na korišćenje, znači možemo da koristimo prostorije mesne kancelarije i to imamo isto u vidu, znači tamo negde početkom naredne godine da preuredimo i da napravimo jednu etno sobu gde će se naše žene družiti i gde će provoditi vreme i jednostavno da ne zaboravimo ko smo, odakle smo i da ne zaboravimo našu tradiciju i običaje. Dok nije bilo Tanje, ničeg nije ni bilo. Kad je Tanja došla, sve se namještaju i radi. Eto, mislim, za decu, za omladinu, nema nas puno, ali dovoljno. Bar tako mislim. Imaćete sad lepo mesto za okupljanje i za žene i za omladinu i za starije. Da, za udruženje žena, da se družimo, da dolaze, da odlazimo i tako. Radove je obišao predsjednik opštine Bela Crkva Darko Bogosavljević. U zadnje vreme se vidi stvarno razlika od kad je Tanja na čelu ovog sela, od kad je organizovala meštane. Vide se ovi radovi koji su trenutno u toku i oni koji su već završeni, koji su bili u prošloj i u pretprošloj godinu izvedeni. Znači, ne stoji nikako ona priča sa prethodne sednice Skupštine opštine Bela Crkva gde su određeni odbornici pričali kako je izvršenje budžeta u nekim mesnim zajednicama 20%. Izvršenje konkretno u Kaluđerovu će do nove godine biti 100%. Gledamo još sa strane koliko možemo da im pomognemo, da im obezbedimo neku donaciju da bi uradili što više. Znači za sve mesne zajednice, za vredne mesne zajednice, opština Bela Crkva i lokalna samouprava će uvek stajati iza njih i uvek mogu da računaju na našu pomoć. Zgrada Doma kulture i mesna zajednica u prošlim vremenima nije se adekvatno koristila, tako da je bila prepuštena zubu vremena. Nakon rekonstrukcije Dom kulture je dobio nov izgled, unutrašnjost doma je postala funkcionalna, tako da će deca i mladi imati mesto za okupljanje i održavanje manifestacija, a stariji stanovnici Kaluđerova svoj kutak za druženje.